Vi gledate jutarnji program na studiju B, naš Viber broj 065-206-9089. Uglavnom, šaljite pitanje za zamenike gradonačelnika za naš redovni intervju petkom. Biće ga i ovog petka, vraća se iz Francuske, čuli ste uključenje uživo. Ali evo koje su teme na koje bi trebalo da obratite pažnju i u vezi sa njima pitate sve što vas zanima. Da vas samo podsjetim da smo rano jutro imali uključenje iz Njujorka o lošoj kritici koja je izašla protiv filma Dara iz Jasenovca, srpskog kandidata za Oscara u uticajnom magazinu Variety. To je verovatno kraj Darine trke za Oscara i Zlatni globus, ali ne i kraj borbe da se zna istina o stradanju Srba u Jasenovcu. Evo koje su još teme jutra. Koronavirus ponovo u zamahu. Imamo 1900 novo zaraženih u jednom danu. Mnogo vas pita šta je sa vakcinacijom. Novi punkt otvara se na Novom Beogradu, a mi istražujemo da li će biti dovoljno pre svega Pfizerovih, odnosno zapadnih vakcina za ljude u Srbiji. Nataša Stanisavljević, gradska sekretarka za socijalnu zaštitu, uživo iz novog prostora za imunizaciju u Belexpo centru na Novom Beogradu. A odmah posle nje, Marko Stojičić, glavni gradski urbanista o Beogradu između Nemanjića i metroa. Da li smo zavoleli spomenik Stefanu Nemanji i da li zaista verujemo da ćemo se jednom konačno voziti metroom? Čuli ste, do kraja semestra Građevinski fakultet, verovatno i svi ostali, ostaju u režimu online nastave. Ispiti uživo, prijemni se planiraju normalno. Mnogo povređenih u požarima u tek nekoliko sati u Beogradu. Glavna greška je slaba pristupačnost vatrogascima. Istražujemo šta je Srpska Srbiji i šta je Beograd Banja Luci. Kakve su šanse da se pojača i privredna, ali i svaka druga dobra razmena između dve srpske zemlje. Svi mi koji smo se prijavili za Pfizerovu vakcinu čekamo duže nego što smo se nadali da će to biti. Stigle su, saznajemo, nove isporuke Pfizerove vakcine, kada će stići AstraZeneca i da li će stići i sve druge. Pitamo ovoga jutra direktora Udruženja proizvođača inovativnih lekova koji posluju u Srbiji i novija, doktora Bojana Trkulju. Dobro vam jutro, doktore Trkulja. Kakva je situacija sa Pfizerovim vakcinama sada u Srbiji? Dobro jutro, Sanja. Pa, jako je dobra stvar vezana za Pfizerovu vakcinu to što od momenta kada je počela da dolazi u našu zemlju nije bilo nikakvih prekida i dolazi će tako u redovnim nedeljnim tranšama. Dakle, još uvek smo u onom režimu nešto smanjenih količina koje dolaze još ove i sledeće nedelje, a zatim će to biti nadoknađeno jer će od one tamo nedelje dolaziti čak 40.000 doza nedeljno. Tako da očekujemo da ćemo do kraja prvog kvartala imati onu isporuku koja je bila i planirana, negde oko 350.000 doza ukupno, a u 2021. godini i nešto više od 1,5 milion doza sve ukupno kada je u pitanju Pfizerove vakcine. Ona nije za sada dala nikakve negativne efekte, mnogi čak smatraju i da je najpouzdanija. Kakvi su podaci od samih farmaceuta na terenu širom Evrope u stvari? Pa ono što ljudi trebaju da znaju to je da kada se neki lek ili u ovom slučaju vakcina stave u promet, nastaje isto u momentu obaveza farmaceutske industrije da prati sve ono što se dešava sa tim lekom, odnosno konkretno u procesu farmakovigilance da redovno obaveštava regulatorna tela u državama u kojima je taj lek ili vakcina registrovan o svim potencijalnim neželjenim događajima koji se dešavaju. Isti je slučaj i kod nas. Imali smo prilike prethodnih dana da čujemo i prve izveštaje naše agencije za lekove o broju do sada prijavljenih neželjenih događaja na svim vakcinama, pa čak i podatak od toga koliko je njih prijavljeno od strane samih zdravstvenih radnika, od strane pacijenata, odnosno od strane industrije. Ono što možemo da kažemo jeste da sve što smo do sada videli u ovih meseci i po dana je potpuno u skladu sa onim što je viđeno u kliničkim istraživanjima, dakle nema težih manifestacija, uobičajeno bolno mesto u uboda, možda nekakva malaksalost, eventualna temperatura, ali sve su to blaži simptomi koji prolaze za jedan do maksimalno tri dana.
Kojim se još zapadnim vakcinama možemo nadati narednih nedelja? Jer nam stiže AstraZeneca? Videli smo da je vakcina koju proizvodi AstraZeneca dobila dozvolu Evropske agencije za lekove, tako da možemo očekivati da će se uskoro i u našoj zemlji započeti proces registracije ove vakcine, tako da nije nerealno očekivati da ćemo možda već pre kraja februara tu dozvolu već i videti, u kojem slučaju bi prve isporuke možda mogle krenu vrlo brzo. Osim toga, postoji još nekoliko vakcina koje su u, recimo, COVAX program, koje je nešto u šta smo i mi kao Srbija uložili, koje bi takođe mogle da se pojave u narednom periodu. Videli smo nedavno dobre podatke iz faze 3 za Novavax vakcinu, za vakcinu koju proizvodi kompanija Johnson & Johnson. To su sve vakcine koje se u nekom narednom periodu mogu pojaviti takođe u našoj zemlji uz ovu vakcinu koju proizvode AstraZeneca. Upravo to i pitaju gledalci često, šta je u stvari taj COVAX program i šta on nama garantuje? COVAX je program koji je pokrenula Svetska zdravstvena organizacija i u kojem učestvuje 190 zemalja sveta. Ideja ovog programa jeste da za one zemlje koje nisu baš najbogatije se obezbedi čak 3 milijarde doza u 2021. godini, koje bi bila onda ravnomerno raspoređene u skladu sa potrebama tih zemalja. Ono što je dobro jeste da je COVAX potpisao programe i ugovore sa različitim proizvođačima vakcina, uključujući i ove koje sam već spomenuo, tako da postoji jedna dobra diverzifikacija koja garantuje da ćemo u 2021. godini sigurno videti isporuku vakcina kroz ovaj program, u koji je, kažem, naša zemlja uložila, pa bi mogla da bude među prvima koja i dobija nešto. Naravno da razvoj jedne vakcine nije siguran posao i da će ta konačna količina u 2021. godini pre svega zavisiti od procesa registracije vakcina, ali treba da budemo optimistični da čak i ako to bude kasnilo, kompanije će se potruditi, ako je potrebno i povećanom proizvodnjom, da ispoštuje ono što su obaveze u 2021. godini. Imamo li podatak okvirno koliko košta, doktore Trkulja, jedna vakcina protiv koronavirusa? Od do, koliko to može da bude? Pa ono što smo do sada uspeli da vidimo jeste da ta cena varira od neke najniže od otprilike 4 evra pa do neke najskuplje koje je oko 20 evra po dozi. Što i u jednom i u drugom slučaju predstavlja zaista zanemarljivo malu sumu u odnosu na ono što jedna vakcina donosi, pogotovo kada je u pitanju ekonomije jedne zemlje. Jasne. Ta razlika u ceni vakcine je vezana pre svega za različit mekanizam dejstva vakcina. Dakle, nije jednostavno sintetisati svaku vakcinu na isti način, a osim toga zavisi i od samih proizvodnih procesa kompanije. Neke kompanije imaju već razvijene kapacitete koje im omogućavaju da zaista mogu da isporuče stotine miliona ili čak milijarde doza. Negde su kompanije morale da investiraju u proširenje proizvodnih procesa i to se manifestovalo u ceni određene vakcine. Ali ponavljam još jednom, cena te vakcine je zaista zanemarljiva, čak i za zemlje koje su ekonomske moći kao što je naša i neke koje su dosta slabije, u odnosu na one negativne posledice koje pandemija daje za pacijente koji nisu vakcinisani i za ekonomiju tih zemalja. Vi komunicirate sa kolegama i lekarima i farmaceutima iz celog sveta, posebno iz ovog, da kažemo, zapadnog dela sveta, gde jesu neke od najuticajnijih laboratorija i kompanija. Sa druge strane, komunicirate i sa predstavnicima naše države, ali pratite sve što se dešava. Je li zaista Srbija jedno malo čudo kada pričamo o uspehu vakcinacije i brojnosti vakcinisanih ljudi kod nas? Bližimo se broju od pola miliona ljudi. Je li se to prepoznaje i među vaše kolegama strancima kao uspeh? A nema dileme da je naša zemlja uradila fantastičan posao u prvom mesecu vakcinacije. Zaista je taj broj vakcinisanih nešto što nas izdvaja u ovom momentu praktično na nivou cele Evrope, čak i u svetu smo konstantno u prvih 5 ili u prvih 10 kada se posmatra na milion stanovnika. Ono što je međutim bitno da znamo jeste da ovo nije, da kažem, utakmica koja može da se dobije u prvom poluvremenu. Dakle, moramo da nastavimo istim tempom, moramo da se potrudimo da u onom realistično mogućem, ali što kraćem vremenu vakcinišemo maksimalan broj ljudi kako bismo zaista uspeli da zaustavimo dalje širenje koronavirusa, jer kao što vidite, bez obzira na sjajne rezultate koji su postignuti u prvom mesecu, i dalje je prisutnost virusa u populaciji prilično velika, i dalje je pritisak na zdravstveni sistem priličan,
i zato je bitno da nastavimo istim ovim tempom, da konstantno dobijamo nove količine vakcina i mislim da će to biti i slučaj, jer čuli smo poslednjih dana jako dobre vesti po pitanju novih potpisanih ugovora i povećanja ukupne količine vakcina koja je planirana da dođe u našu zemlju u 2021. godini. Vi danas imate sastanke u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje. Je li sve u redu? Je li dobro funkcionišu sada odnosi između kompanije i fonda, posebno u svetlu masovne imunizacije? Apsolutno, zaista samo najbolje reči mogu da imam za saradnju sa Republičkim fondom zdravstvenog osiguranja poslednjih godina. Trenutno smo u procesu dogovora oko načina na koji će se veliki budžet koji je obezbeđen u 2021. godini za ulazak inovativnih lekova iskoristiti, odnosno pregovaramo o nekim novim modelima ugovora koji će omogućiti da i dalje farmaceutske kompanije na sebe preuzimaju dobar deo troškova za uvođenje ovih lekova na našu listu lekova. Tako da siguran sam i optimista sam da ćemo već u prvoj godini videti novo proširenje liste novim inovativnim lekovima i to znači brojem inovativnih lekova. Da samo rezimiramo, kada možemo da očekujemo AstraZeneca vakcinu, ali govorimo o danima, nedeljama, mesecima? Pa, će pre svega zavisiti od toga kada će naša agencija za lekove izdati dozvolu. Dakle, u ovom momentu čekamo da potpuni fajl bude podnet, a onog momenta kada se to desi, ja verujem da će kao i u slučaju nekih prethodnih vakcina, agencija, kao što to već i čini, velikom brzinom, odnosno u skladu sa svojim mogućnostima, analizirati taj fajl i na osnovu tih analiza doneti odluku o eventualnoj dodeli dozvole za našu zemlju, što je nešto što se svakako očekuje posle dodeljivanja dozvole u Evropskoj uniji. Ukoliko se to desi tokom februara, ja sam siguran da u danima ili najdalje nedeljama iza toga bismo mogli da očekamo prve isporuke vakcine. Mnogo hvala što ste jutros bili sa nama i hvala za dobre vesti. Dr. Bojan Trkulja, direktor Udruženja proizvođača inovativnih lekova i Novije. Hvala mnogo. Vi ostanite tu, odmah posle reklama. Moj gost je arhitekta, glavni gradski urbanista Marko Stojičić. Pričamo o tome da li su Beograđani zavoleli spomenik Stefanu Nemanji i da li Beograđani, ali mnogo je važnije, oni koji o tome donose odluke, ovog puta zaista stoje na pragu vagona metroa. Ili sam to prerano rekla? Saznajte odmah posle reklama.